hoću burger. Dobro, sad će biti. Treba će mi moj svemirski kofer. Evo ga. Šta je to? Neverovatno. Zanimljivo. Skloni ruke. Dakle, za početak treba samljati svemirsko meso. Divno. Nastavljam. Uskoro ću dobiti neverovatan svemirski burger. Vreme je da ga sastavim. Lepinje već na stolu. Zatim dodajemo ostale sastojke i najlepši sos. To je to. Ja sam završila. Cool. Ok, sad ja. Kakav miris. To je stvarno super, jel da? Zanimljivo. Hoću da probam. Ali dala sam ti samo da pomirišeš. Jo. Dobro, da vidim šta je još ostalo u kesi. Krofna i pržena piletina. Pa dobro, to neće biti skroz običan burger, ali mislim da će tako biti čak i bolje. Aha, to je to. Moj burger je gotov. Gledajte. Šefe, šta mislite? Ojoj, strašno. Nemate vi pojma. Gledajte kako se to radi. Isekao sam lepinju, a zatim sam stavio puno pljeskavica. Dodao sam kečap i pokrio sve drugom lepinjom. Poslednji dodir. Sad ću probušiti burger da se ne raspadne. Da, kakav lepotan. A može se jesti. Prijatno. Da, prijatno. Kako zanimljivo. Cool. Čekajte, ovaj burger je najneobičniji. Hoću da ga probam. Baš čudno. Šta se dešava, mamice? Neću više da ga jedem. Sad ću probati ovaj. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Sviđa mi se. I ostao je poslednji, najveći burger. Sad ću ga probati. Neverovatno, to je preukusno. Najbolji burger. Čestitam. Da, niko nije ni sumnjao. Cool. Ruke. Gledaj. Dakle, društvo, sada hoću krofnu, jel može? Nema problema. Odmah počinjem. U ovom krugu moram pobediti. Prvo sipam svemirsko testo u kalupe. Tako je. I još malo. Dovoljno. Zatvaram. Otvaram. Gotovo. Sada umačam krofnu u zelenu glazuru. A zatim dodajem malo ukrasa. Gotovo. Zanimljivo. Dakle, sada ja. Umočit ću krofnu u čokoladu i staviti na tanjir. Da. A zatim ću ukrasiti sve bombonama. A drugu krofnu ću ukrasiti konfetama i marshmallowom. A na treću krofnu ću staviti cornflakes. Gledajte, ispalo je prelepo, jel da? Da, moja slatka jelka je spremna. Završio sam. Prijatno. Wow, koliko slatkiša. Hoću da probam prvo ovu jelku. A miris je super. A kakav je ukus? Ekstra. A sad ću probati ove čudne zelene krofne. Što? Ne, plašim se. Znate šta? Bolje da probam klasične roze krofne. Svidelo mi se. Ali ko je pobedio treba razmisliti. Da, rešeno. Šef je najbolji. Laka pobeda. A sada želim ovo. Jel može? Naravno. Dakle, da. Uzet ću ovo i sipati u vodu. Tako je.
Zatim treba sve dobro promešati. Posle sipam sve u kalupe. Gledajte, to su slatke patkice. Ispalo je cool. Može da se vadi. Preslatko. Ispalo mnogo dobro. Sada u čašu treba dodati šlag. Biće veoma ukusno. I konačno dodajem moje slatke patkice. Sve je spremno. Devojke, gledajte. I još jedna slika. Oho! Okej, vreme je da i ja počnem. Pogledajte šta imam. Uzimam najlepše gazirano piće i sipam pravo u centar. Dovoljno. A zatim unutra dodajem med. A sada treba sipati sve u kalupe. Polako. Da, gotovo. Da vidimo šta je spalo. Kakvi cool crvići. Pogledajte kako su simpatični. Ima ih baš mnogo. Da, nevjerovatno. Ali to još nije sve. Dodat ću još malo slatkiša. Čak sam se i umorila. Dakle, ostalo još malo. Posljednji sloj će biti od medvedića. Lepota, ovo je nevjerovatno, zar ne? Treba pogledati meni. Nije to. Nije to. A ovo odgovara. Odlično. Kako cool. Sklonite se. Prijatno. Wow, kako je sve lepo. I ovo isto. I ovo. Jedva čekam da probam. Ukusno. Kako slatka patkica. Moram je probati. Da, divno. Svaka čast. Okej, idemo dalje. Wow. Ovo izgleda nevjerovatno. A kakav je ukus? Super. I ostalo je posljednje jelo. Ovo je zanimljivo. A kakav je ukus? Mamice, šta mi je? Joj, kakav efekat. Ne mogu da verujem. Hoću još. Rešeno. Ovo je pobednik. O da, pobeda. Hej, jeste li spremni? Ja želim najukusnije špagete, jel može? Naravno. Dakle, šerpa mi ne treba. Umjesto nje ću uzeti tiganj. Sada uzimam testo i pravim lepu šaru. Svaka mi čast. Zatim stavljam to na tanjir i počinjem da sečem voće. Prvo zmajevo voće, onda kivi, a zatim i jagode. Stavljam svo voće na našu slatku pastu. Da, gotovo. Ostalo dodati malo čokolade. Biće i lepo i ukusno. Posljednji dodir, to je šećer u prahu. Da, samo pogledajte kakva lepota. Ovo je remek delo. Sada ja. Moja pasta je već spremna. Stavljam je na tanjir. A sad ću koristiti moj svemirski uređaj. On će napraviti sos. Gotovo. Izgleda onako. Sigurna sam da će moja pasta biti mnogo bolje. Jer ću ja koristiti Nutellu, a Nutellu vole svi. I još ću dodati M&M's i tada gotovo. Prijatno. Wow, kako je sve lepo. Dakle, vreme je za degustaciju. Ovo je baš neobično. Idemo dalje. Wow, koliko voća. Sad ću da probam. Kako sočno. Svidjelo mi se. Dakle,
Posljednje jelo? Izgleda mnogo dobro. Jao, to je sve što tako volim. Nutella i bombone. A šta može biti bolje? Ovo je pobednik. Jill, Grace i Janice učestvuju u kulinarskom izazovu. Koji je prvi zadatak, Tyler? Zdravo, za početak želim lepu tortu. Odlično. Dobro. O, važi, a spremit ću ti tortu. Sve će biti odlično, a već znam odakle da počnem. Uzet ću šlag i naneti ga na koru. Tako je. Odlično mi je ispalo. Šta još da dodam? O, tačno, Skittles bombone. Divno. Sa sljedećim slom ću uraditi isto. Dakle, kora, zatim šlag i posle bombone. Divno! Svaka mi čast! Moram probati malo fila. Jao, kako je lep! Možda još malo da uzmem? Ne smem. Ili ipak smem? Jao, ne znam. Dobro, probat ću malo. Da, kako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Dobro. A ja ću uzeti oblik patike. Treba oblikovati svoju tortu. Uradit ću sve pažljivo. Gotovo. Ispalo je super. Odozgo ću naneti snežno beli fil. Da. A sada treba sve razmazati. Par poteza i patika je skoro gotova. Ostalo je dodati jestive detalje. I sve će biti spremno. Tako je. Pogledajte, to je savršena torta za Tylera. I još par dodira i to je to. Gotovo. O, lepota! Gledajte svoje posla. O, kako si bezobrazna! O, jabukica! To mi treba! Dakle, stavit ću je ovdje. Obući ću ovo i sad sam pravi umetnik. Par minuta i oblik jabuke je već spreman. Sve jajno. Sad uzimam crvenu čokoladu. Treba je istopiti uz pomoć vatre. O, opasna stvar. Treba to raditi pažljivo. Odlično. Istopila sam čokoladu. Pogledajte kako lepo curi. Umazala sam ruke. Probat ću malo. Baš slatko. Šta je to? Preukusno. Šta vam je? Kaka i šef su već završili? Ja sam sve pojela. To nije u redu. Gde je moja velika tegla Nutelle? Evo je. Da. Sad ću to sipati preko moje torte. Ispašće super. Kako lepo curi. Još malo. I još. Da, mislim da je dovoljno. Kako zabavne oči, super. Zalepit ću ih tu. I osme. Da, ispao je smajlić u obliku kake. Pogledajte. Tyler će biti oduševljen. Prijatno, dragi. Wow. Probat ću prvo ovu tortu u obliku patike. Izgleda jako zanimljivo. A šta je unutra? Šarene. Kakav je ukus? Prelepo. Oduševljen sam. Šta da probam sljedeće? Brojalica. Uzet ću jabuku. Izgleda jako dobro. I ukus je prelep. A dalje? Kako smešan oblik. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Najeo sam se. I šta da izaberem? Nemam pojma. Sviđa mi se sve. Kako super! Drago nam je. A šta je smislio Tyler? Trenutak. Gotovo. Eto, kakao sa marshmallowom. Odlično. Dakle, uzet ću Nutellu. Kako me mami ova kašika. Probat ću malo. Preslatko. Obožavam Nutellu. Jao, opet ona jede sve. Dobro, a ja ću uzeti kakao i mlijeko. Treba ugrejati mlijeko u šerpi. Tako je.
A kroz sito ću procediti kakao da ne bude grudica. Tako je. Eto. Dok se kakao kuva, ja mogu isplesti nešto. Kakva slatka stvarčica mi je ispala. Divno. Gledajte. Oduševljena sam. Mleko je već provrilo. Stigla sam na vreme. Uzet ću šolju i obući je u slatku stvarčicu. Pogledajte kako slatko. Ostalo je sipati kakao i dodati medenjake. I naravno ne smem zaboraviti na marshmallow. Preslatko. Kako banalno. A ja ću uzeti čokoladne piramide i dodati ih u mleko. A sad ću sve promešati da bi se čokolada istopila. A dok se sve kuva, ja ću uzeti sirup i sipati ga u čašu. O da, bela čokolada je mnogo ukusna. A sad ću uzeti mutilicu i umutiti to sve. Pogledajte kako lepo ukrasa čašu. Zadovoljna sam. Dakle, moj kakao je spreman. Mogu ga sipati u čašu. Da. Odlično. Ostalo je sve ukrasiti bombonama na štapićima. Eto, ja sam pravi majstor. To je savršeno. Kakva ukusna Nutella. Sve sam pojela. Šta da radim? Znam. Sipat ću mleko direktno u butelju. Da, mislim da je to baš dobra ideja. Sad ću zatvoriti poklopac i sve dobro promućkati da se ostaci Nutelle pomešaju sa mlekom. Tako je. Moj kakao je spreman. Poklopac mi ne treba. A odozgo ću sipati marshmallow. Što više bolje. Super, ja sam genije. I obavezno šećerna vuna. Eto, gotovo. Kakao sa šlagom i slatkišima. Da, devojke. Tyler, vreme za degustaciju. Odakle da počnem? Kakao u tegle od Nutelle. Izgleda zanimljivo. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Svaka čast. Zatim su na redu medenjaci. Sad ću ih probati. Vrlo ukusno. A kakao? I to je baš lepo, bako, baš ti hvala. Jao, koliko slatkiša. Jedva čekam da probam to. Tu je slatka vuna. Nevjerovatno, marshmallow, lizalice, bombone. Ja obožavam sve to. Da. Poješću svaki slatkiš. Super. I ja biram ovo jelo. Nisam ni sumnjala. Hvala. Šta je u ovoj rundi, jeli? Sada želim pomfrit. Prosto ko pasulj. Dakle, bacit ću krompir i pripremiti mač. Snagom misli ću iseći krompir na kolutove. Da, ja sam kao pravi ninja. I još malo, gotovo. Sad ću uzeti šerpu i ubaciti u vodu glavni sastojak. Krompir, naravno. Skoro sam završila. I zajedno sa ostacima vode sipat ću sve u blender. Uključujem na najjaču i čekam dok se sve umuti. Ali to još nije sve. Dodat ću brašno. Tako je. I opet sve promešati. Eto, naše testo je skoro spremno. Sad ga treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć svog klagije. Odlično mi ide. Super. A sad ću iseći kružiće. Imam specijalni kalup za to. Ali to još nije sve. Nacrtat ću smelići, oči i osmeh. Divno. Sve suvišno mogu baciti. Ne treba mi to. Jao, šta je to? Ups, bako, slučajno sam. A
A sad ću spustiti svoje smajliće od krompira u fritezu. Ostalo je sačekati da se sve isprži. Završila sam. Dodat ću kečap i to je to. Jao, šta je ovo? Grace! Jao, kako se to desilo? Dakle, treba brzo očistiti krompir. Pogledajte šta sam smislila. To je genijalno. Bušilica mi je pomogla. A sada treba iseći krompir. Eto, još samo da ispržim sve to i gotovo. Krompirići ću poređati na tanjir. A zatim ću dodati kečap. Da, kečap vole svi. Divno. I još par sosova za svaki slučaj. Divno. A od krompira ću napraviti ruke. I ispao je čovečuljak. Jao, svi su završili. Šta da radim? Uzet ću ulje i... Jao, ispalo je previše. Ovo je suvišno. Dobro, nema veze. Dodat ću krompir. Prska! Bežite! O ne! A sada gorimo! U pomoć! Ne brini, draga. Uzmi žele krompirići. Probat ću. To je baš ukusno. Uzet ću još karamel sirup i sipat ću ga odozgo. Da, divno. Tyler, mi smo završili. Možeš da probaš? Prijatno, dragi. Koliko svega. Probat ću krompir od bake. Pa ni nešto srednje. A sada smajlići. Da, to je ukusno, sviđa mi se. Što je to? Wow! Pogledajte kako se rasteže. Slatki krompirići. Prvi put jedem takvi. Ovo jelo je pobedilo. Pobedila sam.